Smatrao sam da mogu da naučim neke korisne stvari vezane za preduzetništvo i da možda mogu nešto da primenim u praksi kasnije kada mi bude trebalo. Mi smo pokrenuli neki koncept, radimo dropshipping, odnosno online biznis, i svakako da svaki savjet je dobrodošao, bilo šta da je vezano za preduzetništvo.